Pozdrav svima ljudi, Knelus ovdje, dobrodošli ljudi u moj novi video. Kao što možete vidjeti ljudi, po naslovu klipa radimo drugu epizodu Knelusovih priča, mislim zove se Knelusove priče, ali pričat ćemo danas o tome, pošto počeo sam da se bavim sa YouTubeom i sve to i bukvalno hoću da vam pričam jednu zanimljivu priču koja će da se zove koliko dugo sam se borio sa hejtom i kako sam izašao iz toga kao pobednik. U ovom klipu ćete saznati bukvalno sve o tome šta se izdešavalo za ovih godinu dana, šta sam doživljavao, šta mi se bukvalno dešavalo i koliko sam dugo čekao da izađem kao pobednik i da bukvalno samog sebe zapitam da li sam ja to stvarno zaslužio, zbog čega je tako bilo, da li je to bila neka sitna ljubomora, ne znam, ali u ovom klipu ćete saznati bukvalno taj deo o meni. Nadam se da ćete ljudi da uživate. Ako niste pogledali prošlu epizodu, pogledajte, evo je ovdje. Pričali smo o tome, zašto sam počeo sa streamovanjem i ko mi je bio uzor vezano za to. Mnogo je zanimljiva priča ljudi, saznaćete. Ako niste gledali, saznajte i tu, a mi prelazimo na video. Ok ljudi, kao što sam i rekao u prošloj epizodi, ja sam počeo sa streamanjem preko Trova i tako te stvari, ali ubrzo sam se prebacio na YouTube, gdje bukvalno ništa nisam znao o tome, bilo je baš ono teško, nisam znao kako da editujem. Prvo sam se borio sa time kako da editujem preko CapCuta, skinuo sam CapCut preko kompjutera i bukvalno je bilo ono, mnogo je ljudi bilo smešno. Tad sam snimao God of War, to je bilo isto mnogo lepo vreme, snimao sam God of War i klip od 45 minuta, skratio sam ga na 30 ili 20 i sve nebitne stvari su mi bile u klipu, a bitne sam ih brisao, zato što nisam imao iskustvo uopšte, nisam znao kako da radim i tako te stvari. Prvih 100 subscribera je mnogo bilo teško, dok sam se navikao na okruženje. U školi su počeli da znaju o meni, evo ga Knelus, evo ga oni što se blamira, evo ga oni što izbacuje klipove, a nema si veze s vezom. Svašta sam ljudi bukvalno čuo i ne krivim nikoga. Ne krivim zato što ja sam tako birao, ja sam izabrao taj put jer želim da se bavim ovime i mnogo mi je drago što mnogo stvari koje radim ili me ljudi shvate pogrešno ili prosto kada god nešto ispravno uradim za njih valja, a za mene još više onako godi zato što sam uspio da radim nešto što mi se jako sviđa. Kada sam snimao to u tom periodu God of War, čuo sam razne priče o meni, kako sam loš youtuber, kako ništa ne znam, kako su mi klipovi jako loši, glupi. Kao što svaki čovjek treba da kaže, ne treba da se obaziramo na to. Ja to sve razumem, ali ja tad stvarno nisam bio spreman na to. Jer nisam mogu da verujem koliko čovjek je njemu lepo da se bavi tuđim životom i da stalno komentariše. Ja razumijem da je ljudima stalo da se komentariše tuđi život, ali da ti svakog dana pričaš o tome i da ismejavaš drugog, mislim da to prekršava svaku meru, zato što kako ti ne dosadi, ja sam to pitao sebe uvek, kako ne dosadi ljudima da komentarišu druge, jer trebaju sebe da gledaju prvo. Ja sebe ranije nisam gledao, ja sam uvek bio u svakoga, uvek sam svakome dao 99% sebe i 1% ako zatreba i nisam se kajao, niti ću ikada se kajem, zato što ja i dalje poštujem svakog čoveka koji me je ponižavao kada je trebalo i kad nije trebalo. Prosto, ne znam, ja sam se jedva tada poneo sa time, baš je bilo teško. Osobe s kojima sam se družio su odjednom nestale, sklonile su se od mene, koji su imale moju najveću podršku, izlazio sam sa njima, družio sam se, ne želim nikog da imenujem. Niti želim da se iko pronalazi i da priča kao šta ti mene spominješ ovo ono, ne spominjem ni jedno ime. Ja samo kažem, pričam svoju priču šta se meni zadesila, jer stvarno ljudi ovo nikom ne želim da to doživi. Verujte mi, psihički je to stres, zajebano je, zato što kad radite nešto iz ljubavi, vi ga radite do kraja, kao što sam to rekao u prošloj epizodi. I mnogo je teško. Znači ne tražim nikakvo sažaljenje u komentarima, niti ništa, samo to su najveći uzroci što sam ja i klipove obrisao, gdje sam imao
preko 1000 pregleda, snimao sam GTA 5 trke, snimao sam razne stvari, skečeve, provodađije i tako te stvari i uopšte mi nije bila namera nikog da ismejavam, niti nikog da spominjem u klipu, jer ja radim svoje. Niti sam ikada volio da pravim svoje lažne profile, kao što sam to saznao od nekih ljudi koji su me ubeđivali da sam pravio lažne profile o sebi, da bi ja samog sebe reklamirao, promovisao preko komentara, hvalio sebe. Meni je dovoljno da ja, kad ustanem, da ja i da pogledam video koji sam izeditovao i da se pomolim Bogu i da se prekrstim i da kažem da sam ja srećno dete ispunjeno koje će da i tek ispunjava svoje ciljeve. Ja znam koji su moji ciljevi, to se ne priča, znam, ali ja znam da ću to jednog dana da ispunim i vidjet ćete ljudi, od ovoga stvarno nikad više neću da odustanem jer prosto ne mogu. Teško je da se odustane jednom, posle sve ide svojim tokom. Ja sam jedva se vratio sve, ja sam obrisao klipove, mnogo mi je bilo žao ljudi, najviše mi je bilo žao što sam obrisao prvi video kad sam snimio, tada mi je dao drugi iz Holandije, Macoje, veliki pozdrav za njega, hi bro, dao mi je svoju kameru, GoPro kameru, pitao sam ga da snimim prvi vlog kao mini vlog i dao mi je i taj video nikad neću od ljudi da zaboravim i prosto mi je mnogo drago što sam stvarno deo ovoga i što mogu bukvalno svojim mišljenjem da komentarišem sve što mi se dešavalo u životu. Pitanje je najveće što treba da glasi kako sam se borio sa hejtom i šta se to desilo. Bilo je baš teško. Pričao sam o tome bukvalno svakog dana sa bratom, sa mojima. Dobio sam razne komentare kako treba da brišem klipove, kako bukvalno ne trebam da snimam dalje. I bilo je ljudi mnogo teško zato što nikad nisam bio ta ličnost koja će da ima hejt sa strane i to od bližnjih ljudi s kojima sam se ja gotivio i s kojima sam ja bio dobar. Najveća fora je ta, ako sam ja cringe, u smislu, ako su mi klipovi loši i sve to, mislim da trebaš, kao i svaki čovjek na ovom svetu, trebaš da daš čovjeku pohvalu ili da ga iskritikuješ na normalan način, a ne da se skloniš od njega i da posle ispadne sve loše i onda da ja pomišljam zašto su se ljudi udaljili od mene, šta sam ja to uradio, zbog snimanja sam ja počeo sebe da gradim, da budem bolji čovjek, da radim na sebi, da budem produktivan, da svakog dana ustajem rano, da bukvalno imam ideje za klipove. Ljudi, mnogo je bilo teško, taj period nikad u životu neću da zaboravim, niti da zaboravim nikakve poruke koje sam dobijao, niti da zaboravim koliko je zapravo bilo teško da se izbavim iz toga, prosto nisam bio spreman na to. I ja sam prosto želeo da odustanem i da kažem sebi da ja ne mogu ovo da podnesem, ali kad sam video sa strane koliko ljudi su i gledaju moje klipove i kritikuju me normalno i pričaju mi šta je dobro, šta nije, to mi daje dodatnu motivaciju. Jer meni nije bitno, ja sad snimam igrice koje igram i koje ja volim, nije mi ni bitno da li imam toliko pregleda zato što meni pregledi toliko nisu bitni. Meni je bitno da ja sutradan dobijem publiku koja će bukvalno da mi kaže šta dobro, šta nije, šta žele da gledaju, jer ove Knelusove priče što ja vama pričam, ne pričam iz sažaljenja da bi ja dobijao preglede, da vam posla. Ja samo želim jer uskoro sam na 700 suba, pa još malo mi fali do 1000 do kraja godine, nadamo se ljudi da ću da dođem do 1000 subscribera, zato brzo baci subscribe, nadam se da ćemo zajedno da stignemo do 1000 suba. Vezano za ovu temu, tema nije ni toliko specifična da bi se pričala, malo je emotivna vezano za mene, koji god čovjek da me zna kroz šta sam to sve prošao, ja sam mu zahvalan što je ostao uz mene i što sve to što sam radio sam iz ljubavi i to nikad neću da zaboravim. To je period koji je teško da se zaboravi, ali ja sam ipak ostao na nogama i to nikad neću da zaboravim i zahvalan sam Bogu što me čuva i što mi daje neke znake normalne. Iskreno meni je super i ja sam jako srećan što sam deo YouTube-a i nadam se da ću stvarno da uspem. Ja se ljudi nadam da ste vi mene razumeli, ispričao sam vam u kratkim crtama sve jer bukvalno ne želim da mi klip bude preko 40 minuta. To je to ljudi što mogu da vam kažem. Ovo je bila druga epizoda, kratka ali slatka i lepa. Ja se ljudi nadam da ste vi uživali. Ako jeste, stavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi Knelusovih priča. Ništa ljudi, budite im pozdravljeni. Vidimo se i pozdrav.